Dobar dan, dragi gledalci i dragi gledateljke. Dobar dan i dobrodošli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Dakle, bacio se Paja u umetnost. Sunce ti, Žarko, pa ne mogu da verujem. Oj, Paja iz kraja, Paja Šaner, Šverc Komerc. Bio bre glavni Baja za te stvari, oj, Švercer Paja, poznati. Najpoznatija priča za Paju je ono kad je šanirao nešto po Italiji, obuko 30 majica, košulje, jedno 15 komada, 7 džempera, 5 jakni, krenuo nešto, beži od pubova tamo po vozu i iskoči ti on negde ovaj, u Sloveniji, ali upadne u jezero. Paja za malo se udavi, nosi jedno 7 kila zlata oko vrata. Jedva se izvuče on iz jezera nekako. Pa tu je najpoznatija priča ono, o Jeti u Sloveniji. Pa to bio Paja, bre. Uglavnom, sačeka me Paja posle predstave. Nisam ga vidio 10 godina sigurno. I ja rekao, sad ima da me vozi u neki striptiz ili u neki kazino. Ima sve pare da mi uzme. Ne znam kako se izvuče. Uglavnom, on mene ubaci u kole i krenemo. Mi ne mogu da ga odbijem. I dođemo ono, on doveze me u galeriju. Ono neka izložba tamo. Paja postao konceptualni umetnik, zaradio para, ne zna se. Ostavio ženu i decu, smuo se s nekom švajcarkinjom, zaradio para, ubio se od para. A šta valja? Valja neke skuvane kante, gume neke pocepane, zakucane majice za daske. Ja gledam, ne mogu da verujem, kaže Paja se obogatio. Neverovatno. I sad to bila neka kolektivna izložba, snimim ja. Devojku jednu, ko bombona, ko lutka. I priđem ja curi i pitam ja šta je to, ono pušta neke slajdove na onom projektoru. Rekao, o čemu se radi, nije mi jasno, to je neka nova vrsta umetnosti. Ona kaže, to je moj rad, ja sam autor i krene da mi objašnjava kao čemu se tu zapravo radi. Ja rekao, ajde bre, srati kod mene pa ćeš sve lepo da mi objasniš uz jedan ručak. I doći će, zove se Jelena, a za Jelenu ima da napravim bif, salat. Šta mi je za to potrebno? Dakle, biftek, rukola, paradajz, mozzarella, maslinovo ulje, bosiljak i aceto. Tu me čekaj. Jel imate goveđi biftek? Ima. Treba će mi rukola, moja omiljena travčica. Mozzarella. Koputer. Kuc. Za početak ćemo da uključimo ringlu da se zagreje tiganj. Lepo ćemo odmah da krenemo da ređamo salatu. Prvo ćemo da stavimo ovu kristal. Ovako, malo ćemo da je smanjimo na sredinu. Tako, na oba tanjira. Ovdje imamo ovu čupavu endiviju i nju ćemo da ubacimo. Tako. Zatim ubacit ćemo i rukolu. I na vrh ćemo da ubacimo Lolo Rosso. Da se vidi ovako lepo. To sve lepo izgleda. To ćemo sada polijemo sa maslinovim uljem. Tako. Tema je bila protiv otrka. Dok se greje tiganj, napravit ćemo dressing od senfa. Na sljedeći način ubacimo kašiku senfa. Tako. Malo soja sosa.
malo ta baska da greje. Dobro. I malo vode. Bilo bi bolje da bude malo toplije, da se to lakše i brže umuti. Ali mi ćemo ovu mlakušu. Ćemo to lepo da promešamo. Sad ćemo da isečemo mozzarelu. Tako. I ćemo da poređamo ovako oko salate. I okolo salata. I okolo salata. Tako. Da lepo malo podignemo. To ima jedan oblik. A između ćemo da, između ovako ove mozzarele ćemo stavimo paradajz. Tigan se zagreo, ubacit ćemo malo ulja. Tako. Da se zagreje. I sečemo meso. Vrlo tanko. Da možemo na brzaka da ga ispečemo. Ulje se zagrejalo. Meso se peče 10-20 sekundi, bukvalno na vrelom tiganju. Šest, pet, četiri. Evo, već je porumenilo. Meso je spremno. Ops. Stavljamo ga lepo na vrh salate. Na kraju prelijemo sa ovim dresingom od Senfa. Tako. I ovako radi dekoracije. Dodat ćemo malo bibera. I na drugi tanjer. To sve ima jedan ovako lep izgled. Ups. Dakle, da ponovimo šta smo imali. Rukola, paradajz, mozzarella, bosiljak, aceto, kristal salat, rosso, bianco, salate, znači koje imate. I naravno, biftek. A sada... Helena. Jelena. Zdravo, Jelena. Zdravo. Kako si? Odlično. Izvoli. Odlično, hvala. Izvoli, Jelena. Hvala. Može neko meze ovako za početak? Može. Zvorek da te pitam, hoćeš nešto da popiješ? Vodu. Vodu? Može, voda. Ti ne smetaš što nije hladna? Ne. Odlično. Voda, voda nije kisela, voda. Dobro. Izvolite. Hvala. E pa, Jelena, izvoli, posluži se. Hvala ti. Nadam se da će ti se svidjeti. Ovo se zove beef salad. Dobre. E to, baš mi je milo, ti se dopadne. A reci mi, Jelena, koja je to vrsta umetnosti? Ono nisam shvatio, nešto kratak film ili kako se to zove? Ovo što si vidio u Rexu. To je kao kratka elektronska forma, pa video rad. Video rad. Kako se to zove, mislim, tada? Ovaj moj video se zove terapija, tema je bila protiv otrova. Protiv otrova. Vrlo interesantno. Da, da. Evo ti kažem, to su neke nove tendencije. Ne razumim se baš u te stvari. Ali može da se živi od toga? Ne. Pa imaš neki hobi, ono što još radiš?
Pa, uglavnom tražim druge alternativne vrste poslova. Ovo je moj tipa, radim kao zamen u školi trenutno. Učiteljica si to? Profesor, koliko onoga. U srednjoj tehničkoj, pa jeste, zabavno. Sa decom, a. Ovo je moj otak Paja. On zaradio neverovatne pare tamo u Švici, ono. Izlagao one zakucane majice, neke gume, pardon, neke gume, nešto, bez veze, ono nešto našao na ulici, ono izložio i kao, obogatio se. Pa super. Ali pretpostavljam da ovde nema mnogo leba od toga. Pa nema mnogo od toga, da. Treba se ide napolje. Naprimjer, Berlin, mene privlači. Berlin. Sad ja ti kažem, imam ovde u spavajućoj sobi, imam dosta praznih zidova, znaš. Htio bih da okačim neke slike, ne znam da su te tvoje skupe. Pa sam mislio čisto da jesu skupe, no? Nema veze, platit ću ja. Ali sam htio nešto da stavim, kad legnem u krevet, ono, gore mi prazan plafon. Znaš, htio sam da montiram baš na plafon neku, super, ono, neku tvoju sliku. A nisu moje slike za plafon. Bolje bi ti bilo od nekog ogledala da staviš, a ja nisam u tom fazonu. Žao mi. Ajde, čao. Ćao, Jelena. Ti vidiš to ogledalo, nije bila loša ideja. Ma da, bre, super, prava umetnica, zna ona šta treba moje sobi, ogledalo. Imalo bi to ogledalo što da vidi. Nego ne shvatam zašto je otišla. Ja sam veliki umetnik kulinarstva, ono, ne znam šta nije bilo u redu. Što je otišla? Ja, da. Nisam stavio aceto. Ja. Tačno. To je to.